desna noga mi je već oduzeta, ne mogu da hodam, ali imam u Pirotu čovjeka, Aleksandar Nešić, takozvani ribar, bez posla, zahvaljujući društvu, jer prvi maj se raspao i do dan danas je bez posla, a sposoban, pismen, zdrav, može sve da radi. Ali to društvo nikako da mu nađe radno mjesto. I on je tu. I on je tu pored mene. Hvala mu što mi pomaže, jer da nije njega, ko zna ja da li bi mogao da opstanem ovdje. Ja se nadam da ćeš neku sljedeću subotu da se tamo pojaviš. Ajmo za kraj. Mnogo si toga video, mnogo toga prošao, mnogo toga saznao, mnogo toga poklanjao drugima. Mnogo toga pokušao da idem iz Jugoslavije i kad sam otišao u Chicago da pevam, pevao sam samo nedelju dana i pobegao. U kafani gdje je Cune, Gojković i Tozora da su pevali i od mene su tražili pesme da im pevam za Dražićevce, za Ljotićevce. Ja to kao profesor istorije nisam teo. I onda mi ambasador, konzul u Chicago, kaže ili pevaj oni što žele, ili naći ćemo te u kantu za djubre. Onda sam pobegao za New York, iz New Yorka za Beograd, prijavio se u miliciji, zašto sam pobegao. Kaže, nisi trebao da beš, samo da nam daješ podatke, koji su to. Rekao, nisam ja učio za policajca i za špijuna. A trebao sam se vratiti kao profesor da produžim. I dovoljno je da kažem, Tomislav Manić pevao Dražićevcima i Ljotićevcima. Vanda, tvoj život je roman iz više delova. Šesto dete, sedmoro dece, spavali ste pola na kauču, pola na stolicama, roditelji, svi su umrli, potom jedna prava, da tako kažem, pomama za vama na igrankama, pa onda Skoplje, Skoplje kao fakultet, profesor, pa onda Skoplje... Australija, Evropa, da, Amerika. Afirmacija tebe kao pevača. I kao Piroćanca. Stiže mi do toga. Sve što si dao Pirotu, što se melodija tiče, same tvoje pojave, kad je Manda u Pirotu, Pirot je nekako puniji i nasmejaniji. Sve to, kad se sumira, šta mi kažeš? Čkalja bi rekao, sačulatac. Da. Kao da ništa nije se desilo, a u stvari mnogo. Mnogo se desilo. Ja kao Pirotjanac trudio sam se i kao ličnost, i kao građanin rođen u Pirotu, da ne obrukam grad, da ne obrukam Srbe, da ne obrukam Jugoslovena. To mi je bio cilj. Zamislite da sam ja radio ono što su drugi hteli. Ne bi bio Manda, ne bi bio Tomislav Manić. Ja sam najviše pazio da kao ličnost ne obrukam svoje roditelje, ne obrukam grad u kome sam se rodio i ne obrukam sredinu u kojoj živim i u kojoj sam živeo. To mi je bio cilj, da budem jedna ličnost pozitivna. Jer zamislite da sam ja pošao putem mnogih mojih i kolega i drugih ljudi stramputicom, onda bi se stidio i sebe i stidio bi se što sam Srbin i stidio bi se što sam Pirotjanac. I stidio mi se što sam sin Pere Mande i Ljubice Manić kao majka. Ti nosiš u srcu i živiš sa tim dva grada. Skoplje, u Skoplju si postao Crveni Rozi. Što nijedan Srbin nije uspio u Makedoniji. U Pirotu si naš Manda. Tako da to je bogatstvo koje će ostati iza tebe. Mada ti želim
deko 90 godina, da se viđemo još 10, pa ćemo posle da vidimo kako ćemo. Moja majka, znaš, na šta bi te odgovorila? Pepel ti na jezik. A ne. Jer kad kažem, mamo, ti ćeš da živiš 110 godina, ona kaže, pepel ti na jezik, ne treba mi takav život, to ti da kaže. Moja majka je to govorila. Da, a ti hoćeš. Ja neću da kažem pepel ti na jezik, nego čul te gospod. Čul me. Amin.